da ćemo ovim humanitarnim koncertom uspeti da prikupimo deo sredstava za Acino ozdravljenje. Na naše izvođače za večeras... Da će sve večerašnje izvođače na Bini pratiti grupa Kenta. Prvi izvođači, kulturno-umetničko društvo Vez Glušci. Oni će nam izvesti sledeće numere. Početna grupa Dođi Mile u naš kraj. Omladinski ansambl i učesnike. Početnu grupu Dođi Mile u naš kraj. Velikim aplauzom pozdravite organizatore večerašnjeg koncerta, mesnu zajednicu Glušci, kao i našeg dragog Pavla Dejanića. Pavle, ću vam se obratiti sa par reči. Hvala Tamari, hvala Novici. Dobro večer, drage moje mačvanke, drage moje mačvanke, dobro večer, Glušci, Uzveće, Metković, Sokolo, sela Bogatić. Dobro večer, dragi, dobri ljudi, ljudi velikog srca. Ja neću večeras da pričam onim klišejima da naše malo nekome znači mnogo i sve ostale stvari. Ću samo se obratim mom bratu Aleksandru Dostaniću, njegovoj porodici, kao što se prošli put obratio, biće vrlo slično, a to je da sa verom u Boga, sa verom u sebe i sa podrškom svih nas ovde, a verujem ima nas mnogo više nego što nas večeras ovde, će to sve da bude u redu, da će dragi Bog, kao što je dao dragi Bog da večeras bude ovako divno vreme, molim vas, ja stalno kažem, pogleda ovakve nastupe.
Ja bih vas zamolio u toku bar mog pevanja večeras da svi pogledate na moju levu, a svoju desnu stranu i da ukucate bar jednu poruku sa sadržajem 495 na broj 3030, da pošaljemo još koju poruku i da skupimo još više sredstava za našeg dragog Acu. Hvala vam, veliki aplauz. Hvala vam, ćete samo nešto da, malo, to, ništa. Okay. Prva pesma za tebu, razdjel mog prijatelja iz Čačka, gospodina Čikabore Čorbe, gde si u ovom glupom hotelu? Može, može, ajmo! Pucaj! Ko papirni smajevi, misli mi ka tebi lete. Ovde su najbolji krajevi i plačem ko malo dete. Možda je glupo što ono piše, sa podići ruku kao je. Yeah. Ti nikako dođe, osim Boga zna. Nekih matura ja stalno kažem, iz ove pesme i vaše bake i deke nisu išle čak i na malu maturu. To me je njena veličina jer je Zdravko samo jedan. Ajde kume. Pusti modu! Bravo, dečice! Ajmo dalje!
sviđamo se dan. Kada se ljubav desi na pogrešnoj adresi, sa mnom je čelo nasmija. Bolja prva to, jer me kada pitaju, ja kažem o želju, ali ništa ozbiljno. Sjedimo za istim stolom, čutiš ti, čutim ja, gasimo sa alkoholom vatru u grudima. Prekasno, prekasno, samo da se nismo sveli, prekasno. A sad će ti moja draga Metal Fat i pesma moje komšini. Sjajne to sluro sam neko, niko kao ti i ja. Sad je te puna, malo sam čudna, a nisam ona. Evo s tebe, više ne mogu, evo je presudilo. Ne znam da li ljubav je ogao ili ludilo. Pa nam je dobro, to je to, baš je nama dobro zajedno. Što je to, je to, je zapisano je. Malo se malo svađamo, malo se manjimo. A jedno se družimo. Hajde da zažmurimo, usve na usve stavimo. Čašu da ispanjamo, da bi se našeg upoznavanja i dugih sjajnih razgovora od početka vremena do ljubavi, do religije, do književnosti, do muzike, filmu, umetnosti. Nas dvoje smo došli do zaključka. Mnogo te volim. Hvala Pavle. Jedan veliki aplauz, molim vas, i poklon do poda za sve organizatore ovog spektakla večeras, a posebno do Pavla Dejanića, koji inače moj brat po ubeđenju. Dakle, da nije bilo njega i njegove inicijative, kao i mesne zajednice Glušci, ovo se ne bi desilo večeras i ne bi vi došli. E sada, Aca, da li te vidim? Ne vidim te. Gde si, mili? Ja ti želim lep put ka ozdravljenju, krenuo si ka tamo, a sve vas koji ste u publici ću zamoliti da uzmete vaše mobilne telefone istog trenutka. Znači, tačno vas pratim, sve vas vidim, nisam toliko ćorava. Jezda nosim naočare, ali nisam toliko ćorava. Znači, uđemo u messages i napišemo na... Ja sam već 30-ak poslala od malo pre. Znači, na 30-30 pošaljete 4, 9, 5, da vidim. 4, 9, 5. Poslato. Hvala za uplatu koju dobija Aleksandar Dostanić. Inače sam ja ambasador fondacije Budi Human, jedina fondacija gde je sve transparentno, gde tačno vidite koliko ste novaca uplatili, ako to želite da uradite preko žiro računa. Tako da, Aco, ja ti želim lep put u Rim i da nam se vratiš zdrav. A sada spektakl spektakla Pavla. Koja donosa da svaki put.
Za sve nas, ajmo polako momci, pa dok ne stignemo. Hey!
biti kao nekad mlad. A mi, evo, sad se kunem, par još jedno ne umrem, njene uzve poljubit ću ja. Ali, evo, sad se kunem, par još jednom dok ne umrem, njene uzve poljubit ću ja. Srce moje deli se na pre i poslenje, na mlade godine i žao što ostave. Srce